Pre nego što vam pokažem novi trening, želeo bih da kažem nešto što sam danas video i zbog čega treba sve da nas je sramota. Pa kakva sam ja to influencerka? Pa ja nemam ni 1000 pratilaca na YouTubeu, Instagramu ni da ne govorim. Pa obična, najobičnija početnica influencerka ima preko 1000. Zato pamet u glavu i subscribeujte, lajkujte, shareujte, šta god, samo da to poboljšamo, da nešto uradimo po tom pitanju. Nadam se da ste došli sebi posle subotnje večeri, ako niste, ovaj trening će vam možda pomoći da ubrzate taj proces. Trening je vrlo jednostavan, sastoji se od 5 vežbi pred koje se radi na vreme, a pred svake vežbe se preskače vijača. Ukoliko nemate vijaču, nabavite je što pre, bukvalno može za 300 dinara da se kupi, ostavit ću vam dole i link gde možete to da uradite, da naručite da vam stigne na kućnu adresu. A ukoliko ne znate da preskačete vijaču, naučite. Vrlo jednostavno, sve što vam treba je malo volje, vremena, hvala Bogu, imate. Prva vežba je jumping jack i radi se na vreme. I to radi se 40 sekundi, 30 sekundi, 20 sekundi, 10, 20, 30, 40, sa 10 sekundi pauze. Početnici rade samo prvi deo, ali to ću već napisati kasnije. Jumping jack znate svi, istovremeno. Podižete ruke, širite noge, blago savijate koleno, amortizujete doskok, na prstima se sve vreme. 10 sekundi, pauza. Pauzu, odmarate i pripremate se za sledeću seriju. Druga vežba je legionar, s tim što napredna grupa radi sa sklekom, dok srednja i početna grupa radi bez skleka. Postavite ruke, istovremeno bacate obe noge nazad, leđa su prava, napredna grupa ide u sklek, vraćate, ustajete. Srednja i početna grupa rade bez skleka, noge nazad. Ubitno istovremeno ide obe noge nazad, telo je pravo, napredna grupa ide u sklek, ustajete. Treća vežba je visoki skip. Znači, podižete što više kolena prema grudima, brzinom izvođenja pojačavate ili smanjujete intenzitet. Početna grupa ne podiže visoko kolena, već samo odvaja stopala u pod. Četvrta vežba je skok u sumo čuče. Skačete, otvarate stopala po 45 stepeni u stranu, kolena idu u pravcu prstiju na stopalima, telo je pravo, leđa su prava, ispuštate se dole. Izgleda bočno. I držite leđa prava. Početna grupa radi bez skoka. Znači, odmah se postavi u položaj, stopala su malo šire od širine ramena, otvorena su u stranu po 45 stepeni, kolena idu u pravcu prstiju, ne previše napred, znači oslonac je na celom stopalu i spuštate se dole. Srednja grupa, ukoliko ne budete mogli da izdržite svih 40 sekundi, radite, prebacite se na sumo čuče. Znači, dok možete, radite skok u sumo čuče, kada to više ne budete mogli, nastavite samo sa sumo čučnje. Posljednja vežba na ovom treningu je neizmenično podizanje nogu u sedu. I ova vežba, kao i sve ostale, na ovom treningu se radi na vreme. S tim što početnici naslanjaju se rukama na pod i spuštaju svaki put stopala na pod. Noge su okružene i na izmenično ih podižete. Srednja grupa ne spušta stopala na pod, ali isto nastavljena dlanovima na pod, dok napredna grupa se ne naslanja i na izmenično podiže okružene noge.